Na temu malih zelenih, nauka ili fantastika, predavanje je održala univerzitetska profesorka dr. Tijana Prodanović u Narodnoj biblioteci Bečej u okviru Nedelje džentlmena. To je jedna tema koja ljude često zanima, u zadnje vreme bila dosta u medijima, pa sam htjela, ima dosta vesti gde stvarno ima nauka, stvarno pravimo neke korake da nađemo eventualno život van zemlje, da vidimo uslova, jer prosto mi dalje ne razumemo kako je nastao život na zemlji i koliko je to često, koliko je retko. Tako da u stvari, ako bismo našli negde život, to bi nama reklo nešto nama. I onda sam htjela da pričam o tome, jer znam da to ljude dosta zanima. Ima dosta misinformacija, pogrešnih informacija o tome, pa da malo i o tome kažemo, tako da volim pričamo ove teme. Ovu naučnicu izdvaja, osim njene nesporne stručnosti u oblasti astrofizike, i aktivizam i popularnost na društvenim mrežama, gde, osim što zahvaljujući talentu da nebeske teme približava običnom čoveku, populariše i nauku koristeći savremene tehnike komunikacije za široku upotrebu. Na njenim predavanjima ovog tipa, kao u Bečeju, uobičajeno da publika bude uzrasta kao što su čitaoci čuvenog politikinog zabavnika od 7 do 77 godina. Za decu, koje je bilo i te večeri, kaže da su pravi zaljubljenici u kosmos i nada se da će interesovanje trajati i u kasnijem dobu. Drago mi da vidim i stare, ali deca, mislim, deca vole svemir. Nekako to, onako, baš onako nekako detinje, onako ko sanjari neki. Mislim, to otprilike od malena se uvijek zaljubite u svemir i ono, ja kažem svemir i dinosauruse, a nekad kasnije to kad odrastemo malo zaboravimo, ali eto, neki od nas ostanu i mislim da je bilo ovde nekih u publici koji će možda i ostati zaljubljeni u svemir, tako da to mi super. I ove godine je Narodna biblioteka Bečej pripremila bogat program koji osim kvalitetom odiše i raznovrsnošću, a sve sa ciljem da se promoviše stvaralaštvo i čitanje, kao i kultura i umetnost uopšte. Prema raznovrsnim statistikama, muškarci jesu brojniji autori, ali su u manjoj meri korisnici usluga biblioteka i manje čitaju. Uz to, mlade posebno treba motivisati da koriste usluge, ali i prostor koji im je na raspolaganju u Bečeju i svim drugim ograncima Narodne biblioteke Bečej. U toku priprema programa za ovogodišnju Nedelju džentlmena, kao i prošle godine, vodili smo se time da podršku damo pre svega i nekim zavičajnim autorima i lokalnim umetnicima, što ove godine i činimo, kroz realizaciju upravo sadržaja koji će oni da vode ili da održe neke radionice, književne promocije, a ono što nam je opet kao i svake godine, s tim da imam utisak da iz godine u godinu zaista dobijamo neku određeniju formu, jeste pružanje podrške za stvaralaštvo ne samo književno, nego i za umetničko, tako i ove godine imamo i slikarske radionice i imamo recimo i neke opet multitalentovane osobe među gostima, kao što recimo Kralja Čačka, kojeg poznajemo kao kantautora, ali znamo za njega i kao za slikara i pesnika, tako da u tom smislu dajemo podršku možda nekim umetnostima i vidovima ljudskog stvaralaštva koji nisu do sada toliko bili prisutni, bar ne u bibliotekama. Ja sam se od skora preselila, stanovnik sam Bečeja i evo, ovo je otprilike možda i prva manifestacija koju sam posjetila. Uživala sam prvenstveno u predavanju doktorke, a s druge strane i u programu koji se nudi u narednom periodu. Ispoštovaću, gledat ću da ispoštujem i drago mi je da ima ovakvih dešavanja. Drago mi je da vidim da Beč ima ovako jednu manifestaciju. Stvarno, mislim, nisam bila svesna da ova manifestacija postoji i onda kad sam pogledala program, mislim sam da samo ja treba da dođem da održim predavanje, onda čita manifestacija, vidim program, opa, Kralj Čačka, svašta tu nešto, neko se tu baš potrudio i baš mi je drago da vidim da onako i u manjim sredinama nekim i dalje, pogotovo da to dolazi od biblioteke, to mi je drago, da oni organizuju tako neki event gde ono to traje više dana, da dovode razne goste i da pričamo i da i muzike ima, tako da stvarno mi je to baš mi onako osveženje, baš mi je drago da vidim da se tako nešto dešava i čujem traje već 7 godina i što je super i eto, drago mi da sam i ja bila ovde. Do kraja nedelje posetioci manifestacije Nedelja džentlmena mogu da između ostalog prisustvuju prezentaciji knjige Feće Štuka na Blank učenika Ekonomsko-trgovinske škole u Bečeju,
koja je na programu u petak 7. juna u 11 časova, te književnim susretom sa lokalnim autorom Markom Avramovim u petak u 18 sati, kao i nastupu Kralja Čačka, koji je na programu u nedelju u 20 sati.